mome srcu jedina. Neće biti lako, evo, početak je prvenstva i sigurno da još nijedna ekipa nije u nekoj top formi, da tako kažem, jer pripremne utakmice su pripremne utakmice, prvenstvo je nešto drugo i dolazi malo i do pritiska i svaka greška da onako skupo košta i nemate neki popravni kao što imate na pripremama. Tako da očekujem jednu tešku utakmicu i očekujem da mi budemo opet za jedan nivo možda i bolji nego u prvoj utakmici. Žele da izađu i oni iz neke rezultatske krize, ali s obzirom da su startovali sa porazom i da su prošle godine imali zaista jednu uspešnu seriju rezultata i bili u jednom delu prvenstva i hit prvenstva, svakako da imaju i oni velike ambicije u utakmici koja nadolazi sutra, ali i mi imamo svoje ciljeve, svoje planove koji se iz utakmice utakmicu onako objektivno i ne menjaju. Vrlo dobro znamo da je nama Podgorica jako neugodan protivnik, pored Iskre možda i najneugodniji, da su nas u prvom delu onako ubedljivo porazili na njihovom stadionu i to je možda i najubedljiviji poraz, ne možda, nego sigurno naš bar u periodu dok sam ja ovde, da smo i dosta teško pobedili i u revanšu na našem stadionu, ali svaka nova utakmica je nešto novo i koliko god se mi pripremali za možda to bude i lako, možda i ne bude, tako da mi treba da gledamo sebe i da pokušamo neke stvari koje u prvoj utakmici nisu bile na najvišem nivou, podignemo na ovoj utakmici one stvari koje su bile dobre da zadržimo i zašto ne i još u tom segmentu malo pojačamo.